A danas u Skupštini počinje primjena zakona o inspekcijskom nadzoru neregistrovanih subjekata i poslodavaca koji zapošljavaju radnike na crno, najavila je ministarka državne uprave i lokalne samouprave Kori Udovički. Ona je rekla da po tom zakonu inspekcijske službe imaju ovlašćenja i obavezu da nadziru i kontrolišu nelegalne subjekte i primenjuju prinudne inspekcijske mere prema njima. Ministarka je kazala da će fokus biti tamo gde postoji opasnost za građane, pre svega, na primjer, kada je u pitanju bezbednost hrane. Želim da naglasim da ovde pre svega nije reč o tome da se uhvate recimo neki građani koji su na rubu egzistencije i snalaze se kako mogu i umeju i kada bi pokušali da urade, da registruju neku delatnost, pitanje je da li bi te troškove pokrili, a kamoli i sve one koji posle prate ono što se radi. Uopšte nije o tome reč. Reč je o tome da ako neko proizvodi hranu, zakoni o bezbednosti hrane postoje zato da bismo bili sigurni da će naši građani samo konzumirati bezbednu hranu.